Naša sagovornica zamolila je sve da obaveste policiju Čukarice ukoliko prepoznaju gospodina. Dodaje da on vozi plavi kombi. Veliko poštovanje, dobrodošao na kanal Srbija Info. Jedan čovek na Banovom brdu brutalno izvređao radnice prodavnice i oborio robu sa rafa samo zato što su mu rekli da ne može da bude u zatvorenom prostoru bez maske. Kako se vidi na snimku, čovek je iz besa nakon verbalne rasprave načinio štetu, roba je popadala, a on je pobegao. Gospodin radi na nekom gradilištu, dolazi je već ranije u radnju. Tu kupuje hranu za radnike nekog gradilišta na Banovom brdu. Prilikom ulaska kasirka ga je upozorila da stavi masku, nakon čega je on počeo da viče i psuje. Kasirka mu je objasnila da im je inspekcija zapretila kaznama, koje su ogromne, i da to nije njen hir, već jednostavno zakon. Nakon svega toga, čovek je gurnuo ceo raf, što se i vidi na snimku. Načinio je štetu na rafu i robi, a prilikom tog obaranja oštećena je fiskalna kasa, ispričala je sagovornica koja je sve ovo videla. Reč je o čoveku koji je pokazao izuzetno agresivno ponašanje. Čovek je urlao, ko si ti da mi kažeš da nosi masku, i onda je psovao. Sasvim sigurno je komšija koji ili živi ili samo radi na Banovom brdu, dodaje. Kako kažu prodavci, u slučaju da se u radnji zatekne čovek bez maske, slede visoke kazne, a plaćaju ih mali preduzetnici koji sami moraju da nose maske po najmanje 8 sati na dan. Slučaj je uredno prijavljen policiji, ali čovek se dalje vodi kao NN lice, iako je ovaj video kao i fotografija predat. Mali preduzetnici i obični radnici izuzetno su nezaštićeni i u stalnom strahu od kazni inspekcije koja ih stalno obilazi oko mere sprečavanja koronavirusa, a da ih veliki broj ljudi ne poštuje, a ponekad su nažalost i agresivni i spremni da izvređaju, kaže naša sagovornica. U ovoj radnji žene nije imao ko da zaštiti, a nakon incidenta doživele su stres. Naša sagovornica zamolila je sve da obaveste policiju Čukarice ukoliko prepoznaju gospodina. Dodaje da on vozi plavi kombi.